vežao se Shiba, bez milosti. Vežao, nova vojna vežba, Škoda je... Pokazna vežba. Škoda je trenutno tu u voznom parku, ali u voznom parku sad imamo Peugeot, koji je, kako ja volim da kažem, mlađi malo od... Mlađi drugar, tu su slične generacije, ovaj proizveden decembra, 2000-te, tako da malo ne, skoro 2001-o, ali to su generacije. Mori su da idu u školu zajedno. Tako, pod slučajem da je Škoda išla u školu u Francusku. Trenutna ruta je Hjetin Međa, pa nazad Kikinda. Samo malo su putevi, užas, tako da moramo polako. Nema jurnje, nema jurnjave, nismo raketa, uživanje, kruzovanje, što bih ja rekao. Prašine. Pričite vi što hoćete, ali Peugeot je bio transpo ovaj taksi. Ona je bijel, ona je 47. Ovo je vreme paklenih vozača. Baš tako. Peugeot.